čoveče, niko ne igra. Svi se plaše da krenu prvi. Klode, Drakulara, džuskajte, pokrenite stvari. Možda ovo i nije bila baš najbolja ideja. Ponekad moraš malo da i poguraš. Ti. Pleši s njom. Da, to je to! Hajde, nađite partnera. Hajde, Đuse, ne možemo da im dozvolimo da nas pobede. Čemu da nas Bilo pobede? čemu. Žao mi je, Jacksone, ali stvarno treba ovo da raspalimo. Molim. Jo, šta kažete da se malo zabavimo? Wow! Frenki, moram da ti odam priznanje. Vidi kako se svi slažu, pravo da se najbolje u životu. Mislim da ovaj eksperiment može i da uspe. Ministre Van Hellscream, imamo problem. Upravnica dobrokrvna, pretpostavljam. Ministar Van Hellscream? Vidim da me je moja reputacija pretekla. O, naravno. Vi ste perjanica ljudsko-čudovišnih odnosa već godinama. Uvek je lepo upoznati obožavaoca. Pa, što dovodi najvećeg ljudskog stručnjaka za čudovišta u našu malu školu? Čuo sam za vaš eksperiment od gospođe Krepgras. Za sada je to izvanredan uspeh. Čudovišta su se nekad mrzela, sada dele sto za ručkom. O, jedva čekam da vidim šta nosi budućnost. Da, u vezi s tim. Jedva čekam da pokažemo Dobrokrvnoj sve naše ideje za poboljšanje jedinstva. Hvala ti što uključila si mene, sad će ljudi da vide kakva sam plavuša. Opet šala. To je u suprotnosti za ono što radimo ovdje. To ne funkcioniše, ne. Šta se ovdje dešava? Upravnica je Dobrokrvna? Da, Franci? Zovem se Franki. Franki, ja sam administrator Van Hellscream. Ovde sam da pomognem oko ovog prelaska. O, počastvovana sam. Mi radimo istu stvar. Hoćete da vidite? Htela sam da vam kažem, vaše usluge nam više nisu potrebne. Raspuštam odbor za dobrodošlicu. Dobro ste uradile posao. Molim? Hajde, idite sad! Da, gospođo.